8.30, nastavljamo dalje sa jutrom. Pričat ćemo malo o tehnologijama, prvenstveno onim modernim, bez kojih čini se ne možemo, a mislim da ovog jutra imam pravog sagovornika. Gospodin Nikola Jakšić, System Plus Servis. Nikola, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Na samom početku je to malo da nam približite System Plus Servis. Pa evo o čemu se radi. System Plus Servis je počeo sa radom tačnije pre 2 godine. Firma se bavi kao centralni servis i ovlašćeni servis za LG i Samsung za područje cele Srbije. Gledamo da razbijemo taj neki tabu kod ljudi gde imaju predstavu, po meni jako pogrešnu predstavu o tome da kad nose aparate ili bilo šta na tu temu, kad počnu da pričaju, imaju tu neku averziju po tim centralnim servisima, jer misle to je jako skupo, nepristupačno i tako dalje. Jednostavno kažem, servis želi da priđe tim ljudima na neki fin i normalan način, da može da im jednostavno obezbedi brzu uslugu, kvalitetnu uslugu, za pristupačne te neke cene, tako da ja se iskreno nadam da će servis da uspe. U nameri. Pa da. Da, to ste jako lepo rekli, jer čim se spomenu ovlašćeni servis, nama nekako kao neki klik u glavi, to je sigurno preskupo i onda većina ljudi greši, nosi aparate kod nekoga ko baš možda i nije najstručniji za to i onda posle... Pa šta se dešava? Znači, ne bih da kažem kolege, da nazovemo naravno kolege, degradiram i tako dalje. Svi oni se dovijaju, situacija je takva, da dovijaju se na raznorazne načine da bi tim ljudima koji imaju problem uzeli i rešili stvar. Ali ne shvataju da opet da bi naručili neki originalni deo i tako dalje, opet moraju da kontaktiraju centralni servis ili ovlašćeni servis. To je generalno problem. I onda se ugrađuju nekvalitetni delovi i tako dalje. E sad, naravno, sve to ima svoj vek trajanja i tako dalje. Kao što sam i rekao, cilj je da ljudi shvate, da približimo da ti centralni ovlašćeni servisi nisu neki bauk veliki. Upravo to. I da je isto jako i po cenama pristupačno, a pritom imaju takvu situaciju da u pravo vreme, za vrlo kratak vremenski period, dođu do prave informacije o svom aparatu, šta je aparatu, to je ono što se kaže doktori dijagnostika, što je najbitnije sad u ono posljednje vreme, jer tehnologija, kao što ste vi sami rekli, otišla je u nebo. To je ono što zapravo i nekako izdvaja od drugih. Rok da se ustanovi kvar jeste 48 sati, jel tako? Upravo tako. Tim ljudi koji radi u servisu, jako visok stručan kadar, zadatak je takav da 48 sati je krajnja granica koja mora da se ispoštuje da bi se izvršila konstatacija i da bi se strankama saopštilo šta je sa njihovim aparatom. Znači, rok popravke je 5 dana u slučaju da deo postoji na lageru servisa. Ako ne postoji, poručuje se deo, naravno, iz LG ili Samsung fabrike, koji treba da stigne u roku od 10 do 15 dana. Naravno, ja bih podvukao servis, ne servisira samo LG i Samsung, da bi ljudi znali o čemu se radi. Sve ostale brendove takođe se servisom, ali u van garantnom roku. Tako da, naravno, s originalnim delovima. To se podrazumeva. to se podrazumeva. E, sada, još jedna stvar vezano za koju su ljudi nepoverljivi jeste, evo, ja sam sada kupila novi telefon, ne znam, platila sam ga koliko, nebitno, da sad ne pričamo o ciframa i on se pokvari. I sad ja odem u servis i ostavim moj telefon. Da, šta ja posle razmišljam, šta će biti, hoće mi ga vratiti, šta će upravo, se dešavati, upravo to. Toga kod vas nema. Naravno nema, jer lice koje prima aparat, dužno je, znači, da
popiše sve tamo neke, imaju, svaki aparat ima svoje ono ime i prezime, što se kaže, ovaj serijski broj i tako dalje, ovaj, gde se popunjava jedan takozvani nalog ili revers, ovaj, sa svim tim podacima, sa potpisom i pečatom, ovaj, potpisom i pečatom firme i potpisom stranke da je stranka predala aparat, i samo uz taj revers, nakon završetka popravke aparata, stranka može da podigne isti. To je ono što je jako bitno. Ovaj, naveo bi još to da stekao sam utisak da su ljudi jako nepoverljivi po tom pitanju. Ovaj, jer su navikli, jo, imam komšiju, nosim kod njega, u njemu imam poverenja. On se pomalo razume, on će nešto, to rešiti. I tako dalje, i tako dalje. Šta se dešava? Dešava se onda tako da kolega uzme, pokuša nešto da popravi, više ga pokvari nego što je ga i popravio, da. I posle toga taj aparat opet dođe u ovlašćeni ili centralni servis, nebitno, i naravno ta popravka više ne može da košta onoliko koliko bi trebalo da košta, jer on dođe do takve situacije da mora kompletan deo da se menja. Tako. To je ono upravo što, kažem, servis i ja koji je na čelu toga želimo da zaobiđemo i da priđemo jednostavno ljudima da znaju da mogu da se oslone maksimalno i da imaju poverenja u ovakav neki servis da na kraju mogu budu sretni i zadovoljni. To je negdje i neka najbolja varijanta. Zašto da razmišljamo? Prvo, živimo u takvom vremenu gde ništa nije jeftino i svaka ta stvar, svaki taj aparat, sve je to prilično skupo, i onda umjesto da idemo od jednog do drugog da sigramo, pa onda majstor popravlja za majstorom, nije kriv prvi, nije kriv drugi. Na bolja kraju, varijanta da dođemo da na pravo mjesto odmah. Upravo to, na kraju dođe se do takve situacije da više aparat bio u servisima nego što ste ga i sami koristili. Mislim, to je baš neprimereno, problem, što se kaže. Pa, problem. Također imate i terensku službu, izlazite i na teren. Da. Terenska služba je dostupna od, kako i radno vreme servisa, znači od 9.30 do 17 časova. Područje Stara Pazova je besplatan izlazak. Mislim, simbolično se naplaćuje i van teritorije Stare Pazove, to je 500 dinara. To je u sklopu i konstatacija kvara. I u slučaju da stranka pristane na popravku, ta cena ulaze i u cenu popravke. Tako da mislim da je to sasvim ono fair i korektno, ono što se kaže, sa naše strane. Za današnje vreme, sasvim korektno. Da. E sad, ono što ćete praktikovati jesu i akcije, delit ćete poklone. Znaćete da prvo da ispoštujete svoje klijente, a potom nekako i da kažem da ih nagradite, da im date neke podstice, jel, da vam dođu ponovo. Upravo tako. Pa evo, ideja je bila da prvih 20 gledalaca koji se jave na telefon obradujemo sa besplatnim maskama za, na primjer, mobilni telefon. I onim zaštitnim folicama za ekran. Što je svakako dobra stvar. Što je sad u poslednje vreme jako dobra stvar, s obzirom da telefon ispadne, polomi se ekran, to je jako skupa popravka. Skupe igračke. Pa skupe igračke, upravo tako. Dragi moji, ja se nadam da ste budni i da ste čuli 310.011, prvih 20 gledalca koji se jave. Eto, dobit će jako lep i vredan, slobodno mogu reći, poklon od System Plus servisa. Nikola, Zmajovina 1, to je adresa na kojoj se servis nalazi. Rekli smo od 9.30 do 17.00. Htio bih još da dodam nešto, pošto sada kreću vrućine i ono kako su prognozori rekli, paklene leto, servis izlazi u susret svim ljudima koji imaju klime u stanovima, sa izlaskom naravno na teren koji je besplatan. Ovde 1.500 dinara je servis, kompletan klima, uređaje, tako da to će biti akcija do kraja avgusta, tako da i tu mogu da dobijete neke pogodnosti. Što je opet i više nego korektno.
više. I pre nego što vam se zahvalim što ste bili moj gost, zanima me vaše mišljenje kao nekoga koja to radi sa tim, svakodnevno ste u kontaktu i sa ljudima. Stiče se utisak da smo mnogo zavisni od tih modernih tehnologija, od telefona, od svega. Bukvalno spavamo sa telefonima, ručamo sa telefonima. Slažem se. A imamo tu jedan problem. Naši, ajde ovako, veliki broj građana, mogu slobodno da kažem 80% građana nije svesno koliko je tehnologija napredovala, ajde da kažemo od 2005. pa do danas, to je 10 godina. Poređenje po televizorima, televizori koji su se radili 2005. i ovi koji se rade sad, to je strašno. A onda možete zamisliti što je s mobilnom telefonijom. Mislim, sve smo imali ono takozvane, možda će se neko ne ljutiti, nosili smo aparate veličine cigle, popularne što cigle, se kaže. Jel tako? A sad je to došlo do neke nanotehnologije da imate aparatić koji je, ne znam, 3 cm. Tako da šta pričati onda na tu temu kad je to jako, jako otišlo u ono što se kaže u nebes. Ali morao, tu sam kivan na potrošače. Zašto? Jer jako veliki broj, to smo i uvidjeli u servisu, jako veliki broj potrošača ne čita uputstva koja dobiju kad kupe aparat. Nebitno da li je to mobilni telefon, usisivač ili veš mašina i tako dalje. Znači, totalno nebitno. Kažu kao, ma gurnem ja to u struju i sve je to u redu. Međutim, nije to tako. Za svaki aparat ima neki svoj pravilnik zašto. I samo bi apelo ovim putem da ljudi ipak uzmu malo vremena kad kupe tako nešto novo, pročitaju ono uputstvo, tamo sve lepo piše. Naravno, nije ta papirologija tu da popuni prostor u kutiji, nego ima svoju namenu. Upravo to. I samim tim će onda i smanjiti i odlazak u servis, a i naučit će nešto o tom aparatu. Tako da... Što je opet dobro. Što, pa dobra stvar. Pa naravno. Nikola, ja vam se zahvaljujem što ste bili moj gost. Želim vam mnogo uspeha u daljem radu. Obradovat ćete nas ponovo, nadam se, sa nekim akcijama, sa nekim novostima. Ja ću još jednom podsjetiti da se System Plus servis nalazi ovdje u Staroj Pazovi u Zmajovinoj ulici broj 1. A vi, ukoliko želite lep i vredan poklon, pozovite 310 011.